Ma ja ne razumijem kao da su ratne sekere sve. Šta je problem? Pa ništa. Miže ki rekao, ima i na dinar, rekao, vidi su slobu tamo kupi, rekao, sad zajedno tamo. Zajedno. Da. Ja ću dat 300 dinara od mene. Ima ona jedan tamo. Nema s ona dinara, majke. Nema svoj pa, Ana je sjedno što mi ona nije se zahvala, ne sam. Ja ću dat 300 dinara. Ja ću si za, ja ne dobro dvije. Ne interesuje, ako me interesuje, ono nije pošto. Ma ne, ja kažem, ne, rekao, ako nemaš naš, rekao, daj slovo što rekao, trebaš to, daj se htio, ti se nima. Nazvajemo 2000. Pa će da 300 dinara će ja dati. Nema kupu, nema šampon, nema ovo. Da, kupu ćemo da. Ne, čeo si, ja ne mogu za dva soma ništa, ništa. A soma sam vraća duga. Ma zna, zato sam ja rekao, nije rekao, brate, pita slobe, rekao, nemaš par pita, što je rekao, zajedno koju tu kupom. Nema ništa, nema čim da se okupam. 1000 dinara. Što ona to zna? A ti dobro 1000 dinara? Da. Ja mislim da ti dobro 2000. 2000 dinara. A